Beowulfska avantura. Imam te, malena. Budi hrabra. Morat će prvo preko mene da pređe. U redu je, malena. Još jedna ti je odlutala, Davide! Elijave! Trebalo je da vidiš. Ovaj lav se pojavio nijotkuda, ali sam ga sredio. Nemam vremena za tvoje pričice. Otac te traži. Za sva vremena red, red za cijeli svet. Božja riječ živa je. Super knjiga, Hosana, pevaj sada. Hosana, super knjiga. Hosana, pevaj sada. Hosana, super knjiga. Samuilo, veliki prorok. Rekao sam ti da on sigurno ne može biti taj kojeg tražiš. On je dete. Pogledaj ponovog mog najstarijeg, Elijava. Ne. Gospod je odabrao ovoga. Davide, ti si odabran da jednog dana postaneš car Izraela. Po čemu si ti tako poseban? Wow! Odlično zvuči, Luka! Sigurno ćeš pobediti! Hej! Ja ću biti gitarista našeg školskog benda, Kvantume. Zašto uopšte ideš na audiciju? Ovde zvučiš dobro, Kvantume, ali potpuno je drugačije kada sviraš pred publikom. Gospodine Joviću, prvi kandidat za gitaristu u školskom bendu je Luka Kvantum. Napred, Luka, pokaži im šta znaš. Hajde, Luka, šta to radiš? Ti stalno sviraš. Da, ali ne pred, znaš već, ljudima.
Nikada više ne želim da vidim ovu gitaru. Luka, baš mi je drago što si ponovo kod kuće. Luka je napustio audiciju. Rekla si da nikom nećeš reći. Šta? Samo sam rekla Gizmu. On je robot, on se ne računa. Imam ovdje baš ono što ti treba. Hajde, Luka, čim ti Gizmo namesti žicu i dalje ćeš imati vremena da se vratiš i završiš audiciju. Zaboravi. To je onako bila tvoja ideja da se prijavim na audiciju. I bila je loša ideja. Zauvek sam završio sa sviranjem. Znaš da ne misliš tako. Samo si imao malo tremu, to je sve. Ne, Todor je bio u pravu. Mogu da sviram sam, ali nemam ja to što je potrebno za bend i da sviram pred velikom publikom. Super knjiga! O ne, ne vadi tu stvar. Već osjećam putničku mučninu. Luka, da li mogu ovaj put da ostanem kod kuće? Vodim vas da upoznate velikog junaka, kome je Bog dao posebne darove. Neka vaše oči budu spremne da vide, a uši da čuju. Super knjigo, nemamo vremena za ovo! Giz, da li ti išta deluje poznato? Znam da si mi ti od nekud poznat. Registrujem čudno stvorenje! Upozorenje! Upozorenje! Dosta, Gizmo. Samo skeniraj za informacije i reci nam gde smo i u kom vremenu. Moji geosenzori ukazuju da smo ispred Vitlejema. Detektujem 2 vojske na oko 13 km južno-jugozapadno. I otprilike smo u doba od pre 3000 godina. Vojske, ha? To može biti super. Vojske nisu super. Da li bi medved u napadu bio super? Zašto bi nas medved napao? Ne pitaj mene, pitaj medveda! Medved! Gizmo, zauzmi odbrambeni stav. Hoću svoju mamu! Mislio je da ti odbraniš nas! Wow, time si ubio medveda? Moram i ja da nabavim jednu. Lepo je vidjeti da moj odbrambeni stav još uvek funkcioniše. Da, Giz, bio si od velike pomoći. Ko si ti? Ja sam David. Ja sam Ela. Hej, ja sam Luka. Ja sam gladan. Šta je? Danas ništa nisam jeo. Hej, hvala što si nas spasio. Bilo bi dobro da se klonite medveda u buduće. Kuda si krenuo? Nosim hranu svojoj braći koja se bore protiv filistejaca. Odlično. Hej, društvo, hajde da pogledamo. Ne želi da svira gitaru pred nekoliko dece, ali će otići pravo u ratnu zonu. Naravno, zašto da ne? Onda, jesi li ikada bio u borbi kao tvoja braća? Moja porodica misli da sam i suviše mali za borbu. Oni misle da sam dobar samo za čuvanje ovaca. Hej, Gizmo, slušaj, moraš da pronađeš način da nas vratiš kući. Luka mora da se vrati u školu pre nego što se završi audicija za bend. Ela, znaš da ne možemo da se vratimo kući sve dok nas super knjiga ne odvede. Ali mora da postoji neki način koji još nismo probali. Giz, jako je važno. Pa, možemo da eksperimentišemo sa Einsteinovom teorijom relativiteta. Stvarno? Ako bih se kretao brže od brzine svetlosti, trebalo bi da odemo u budućnost.
Tvoj prijatelj je malo čudan. Kada bi samo znao koliko. Izraelski logor je tačno ispod nas. Da li on može da se preruši? Ne treba mi prerušavanje. Ponosan sam na ono što jesam. Ako budeš sišao u tom oklopu, nateraće te da se boriš. Borim. Ali ja sam samo običan pastir. Slatko. Kukavice. Šta je to? Čujte i počujte, izraelski mravi. Pošaljite svog najboljeg junaka. Ako vi pobedite u tom dvoboju, mi i naši bogovi ćemo se pokoriti vama i vašem bogu. Ne izgledaš mi baš opasno. Sredit ću te jednom rukom. Mislili ste da se borite protiv mene? Ja sam mislio protiv Golijata, diva iz Gata. Poklanite mi se, Izraelci! Ništa vas sada ne može spasiti! Vaš Bog vam ne može pomoći! Bežite! Bežimo! Brzo! Davide, ne! Šta vam je svima? Zašto niko neće da se bori? Zar vojski našeg boga ne mogu da ga poraze? Šta ti radiš ovde, mali brate? Elijave! Ovde nam nisi od koristi. Idi brini za svoje stado. Šta sam uradio? Samo sam pitao! Odlazi! Ovo nije mesto za dete. Zar ova vojska ne zna zašto je ovde? Zar ne postoji cilj? Ako niko od njih neće da se bori sa ovim divom, onda ću ja. Šta? Davide, ne moraš to da radiš. Gospod me je odabrao i moje vreme je došlo. Naše vojske su paralisane. Oni šalju svog najjačeg i mi šaljemo svog. Onaj koji dobije bitku, dobije rat. Zar nemamo nikoga ko je spreman da se bori protiv tog ratnika? Gospodaru, ovde je neko ko želi da se suprotstavi filistejskom divu. On je isto div. Među ovcama. David. Čobanin. Sada nije vreme za šalu. Odvedite tog dečaka. Gospodaru, ja se ne bojim ni jednog Filistejca. Šta može jedno dete da učini? Šta jedno dete ne može ako to dete ide sa Bogom? Gospodaru, Bog me je već izbavljao od medveda i od lavova. On mi je dao snagu da ih savladam. On će mi isto tako dati snagu nad ovim Filistejcem. Borio bi se sam? Ne. Bog će biti sa mnom. Kako želiš. Zaista će to da urade? To je ludost. Dosta! Biće kako ja kažem. Sutra ćeš se suprotstaviti Golijatu na bojnom polju. Davide, neka Bog bude s tobom. To je prilično dobro. Da li ti sviraš? Nekada jesam. Zašto si prestao? Ljudima se možda ne bi dopalo kako sviram. A za koga sviraš? Druge ljude? Ja sviram za onoga ko mi je dao tu veštinu. Ja sviram za Boga. Kao da bih želeo da mi je gitara sada tu. Hvala, Giz.
bilo ludo! Sviraš kao da te je sam stvoritelj dotakao. Hvala, i ti isto. Ako ti je on dao te darove, Luka, zar ne bi trebalo da ih koristiš njemu na slavu? Pretpostavljam. Davide, ako svi ostali misle da ne možeš da pobediš Golijata, kako to da si tako siguran da možeš? U svom srcu znam da je Bog sa mnom. On će mi dati snagu kad mi bude najpotrebnije. To je kao muzika. Ako koristiš darove koje ti je dao, sviranje te nikada neće plašiti. Znači, ako ti Bog daje sposobnost, onda veličina diva ili veličina publike nije bitna? Mislim da si shvatio. Ovo neće uspeti. Ne mogu nositi oklop. Dobro. Onda barem uzmi moj štit. Gospod će biti moj štit. Izgleda potpuno sam tamo. O, nije on sam. Dakle, imamo li ikog ko će se danas boriti protiv Golijata? Slobodno stanite u red. Ja ću se boriti protiv njega. Izvini, ti si tako mali. Hajde, narode! Ja sam tražio ratnika, a vi mi šaljete ovo? Zar se bojiš najmanjega u Izraelu? Da, u redu onda. Golijate! Doručak je poslužen. Moj brat odlazi pravo u smrt. Možda bi trebalo... Danas ćete, Golijate, Gospod predati u moje ruke. Uskoro će leševi tvojih vojnika biti hrana pticama nebeskim. Zbog toga ću te, dete, rasporiti, a onda ću ti samleti kosti dok ne postanu prah. Stani mirno da mogu da te ubijem. Ne! Bitka je Gospodnja! Nećeš me ubiti danas! Sada ćeš umreti. Ti na mene ideš mačem i kopljem, a ja na tebe idem u ime Gospoda nad vojskama! Tvoj bog je slab! Moj Bog nije slab. Jupi! Odlično! Uspeo je! Jeste ga vidjeli?
Moj brat David je taj koji je ubio Golijata! Svi su govorili da neće uspeti, ali on je uspeo uz Božju pomoć. Luka, počinje! Vraćamo se nazad! Mrzim ovaj deo! Jesmo li mi tamo gde mislim da jesmo? O, audicija je završena. A za koga sviraš? Ja sviram za Boga. Znači, ako ti Bog daje sposobnost, onda veličina diva ili veličina publike nije bitna? Gizmo, moja gitara. Pokaži im što znaš, Luka. Šta ti hoćeš? Narode, žica mi je pukla ranije i zapravo bio sam prilično nervozan. I pa, ono što želim da kažem je da bih voleo još jednu priliku za audiciju. Nema šanse. Dobrodošao u band, sinko. Ja ću za